odmah ga čistimo sutra i ovaj kamen. Moram vam reći da stvarno osjećam jedno veliko zadovoljstvo i sreću što konačno i ljudi u Gornjem Konjuncu dobit će jedan privremeni prelaz, da kažem tako, jer dugi niz godina ova mahala je bila bez ikakvog mosta ili propusta. I sami ste svedoci da su sada bile ogromne poplave na teritoriji naše opštine, da smo delimično uveli znači vanredno stanje i morali smo zbog toga što su na neki način i životi ljudi bili ugroženi u ovom delu, da brzom intervencijom znači odradimo jedan privremeni prelaz preko ove Zlatske reke. Ja se nadam da će da to biti od izuzetnog značaja i koristi za građane ove zajednice. Sama situacija je takva da su radovi krenuli u subotu. Rok za završetak ovog prelaza je 5 dana i danas biće znači betoniranje. Jer vidite, ovi elementi su ti danas vrlo, da kažem, moderna tehnologija i ja mislim da će to biti odrađeno na jedan kvalitetan način i da ćemo do nekog budućeg rješenja i izgradnje nekog novog mosta imati jedno mesto gde će građani nesmetano i slobodno da prelaze preko ove Zlatske reke. Planira se veći i skuplji most, ali mi nismo sada bili u toj situaciji da odgovorimo tom izazovu, te smo pristupili rešavanju znači ovog jednog privremenog rješenja, ali nadam se da će da bude to u funkciji i da će biti na korist svih građana. Elektron napajanje kod nas je bilo u prekidu neka 2 dana na početku. To su ipak ovi dalekovodi koji vode do Radan planine, tamo je bilo prekida. Ali što se tiče infrastrukture i da kažem putne infrastrukture, znači moram da kažem da su ekipe na terenu, da se otklanjaju te posljedice od poplava, da je ministar u stvari koji je bio u Bunjiku i ministarka u Medveđi, da smo odradili vrlo krupne i bitne stvari za našu opštinu, što ja očekujem da će na dobrobit građana to biti obelodanjeno u što skorije vreme. Kada govorimo o tome, mislimo o projektima koje ćemo raditi, kao što je kolektor za preradu otpadne vode u Bunjiku sa onim postrojenjem za preradu te vode, zatim imamo asfaltiranje nešto oko 2 km regionalnog puta u pravcu Pridvorice, to je tačnije kroz Pridvoricu, zatim izgradnja ovakvih pločastih propusta u Kosančiću gde je bilo ono plavljenje. Mogu se pohvaliti time da ćemo u neko dogledno vreme dobiti i čišćenje korita puste reke od Pridvorice do Lapotinca, kao i od Kacabaća do Stuble. Sve su to stvari koje su itekako bitne za našu opštinu, ali kažem ponovo, neću govoriti o tome, ja mislim da ćemo u toku ove nedelje da se vidimo još koji put sa novim i lepim informacijama iz naše opštine. Tako je, ovo što govorim tu mislim i na neka vozila koja očekujem da dobijemo kao neki agregati koje ćemo kasnije, ne sada, ali u neko dogledno vreme koristiti kada to bude potrebno, kao i naš odlazak za Beograd kod ministarke sa kojom smo već imali razgovore gde trebamo da se javimo na nekim konkursima i to je sve ono što govorim, ali neću sada da širim priču, govorit ćemo konkretno kada budemo dobili gotove informacije. Pa vidite, pokazalo se uvek da svaka poseta ministra donosi dobro toj opštini gde se oni pojave, jer u stvari oni su zbog toga i došli, to je njihov bio i zadatak da se uvere faktički, da vide na terenu kako je stanje i da
uz njihovu pomoć pokušamo da rešimo neke stvari koje nismo mogli da rešimo u nekoj redovnoj proceduri. Sve ono što smo dogovorili, sve to ide. Evo i sada su mašine na terenu što se tiče Trejsa i Srbija vode, Srbija putevi, znači svi su oni uključeni u ovu akciju i u svakom slučaju vidjet će se koristi svako mjesto zajedno. Ja sam Brajo Radovanović, znači moji su prvi naseljeni Radovanovci ovde, tu je kuća bila majstora, a se tiče ovog mosta, ovo za nas život, znači tu su pravili jedino moji striči, moste, ali to tad potraje, ali sad sam ništa ovo rukovodstvo iz Puste reke razumevanje, svaka im čas, prave svugde most, svugde postizaju, to mi se sviđa. Stvarno radio svoj posao odgovorno i ozbiljno. Ja sam u penziju, radio sam u Simpu u Vranje. Ovde sam, idem i tamo, ali više sam ovde. Lepo mi je. Dosta sam radio 40 godine, časno i pošteno. I znači, i to da napomenem je to, da sam ovde bio, dovde sam bio u vodu, uhvatio me treći talas, srećan u gledu da se falio. Što dobro plio, stvarno. Treći talas kom da je ufatio, te ja su dajem bre. A žena koja je umrela odavde, ona je terena od ozgo. Znači, ne daj Bože, evo meni nije dobro. Ne daj Bože da se neko razboli, bilo što, možda prođemo. Ali sad, ja stvarno zavidim ovo rukovodstvo Bojnik. Časna reč, nerazumevanju i ovo za ljudi. Jer mora da ima svako selo, komunikaciju sa svako selo, most. Ne daj Bože, slučaju i rata i bilo što, mora da se to sve poveže. To sam slušao na dnevnik. I ja sam za da se to poveže, ali svaka im čas za ovo, još malo, to ima sitnice neke. Kako se zovete? Pejdošica. Koliko dugo živite ovde? 27 godina. Udali ste se ovde, ste odavde ili ste došli? Ne, dva puta. Kažite mi, jel postojao nekad ranije most ovde? Lep most, ne ovaj prelaz betonski. Ne znam ja. Kad sam došla nije bilo. A koliko vam znači što sad imate ovaj ipak privremeni prelaz, ali... Super, super. Lepo je. Da prođemo. Kako ste prelazili preko ovog dole što je malog? Pa, kad je velika voda, ne. Hoćete nešto da nam kažete o selu, kako se ovde živi? Pa fino, imamo tu nekoliko para, mladi, meni je lepo, ne znam. Sin radi, suprug radi, ćerka su dala. Thank you.
Dobar dan, ja sam predsednik mesne zajednice Gornje Konjuce, Saša Savić. Danas prisustvujemo, kao što sami možete da vidite, izgradnji drugog očekivanog mosta na reci Zlatici u mesnoj zajednici Gornje Konjuce. Jeste, ova mahala ima ime zvana Ledine. U ovoj mahali ima negde oko 80 kuća, ali dosta njih je prazno. Ima prilazni put, ali to je kroz njiva ili njivski put. Nemoguće prići, maltene samo pešak. Na ovaj most čekamo, kako da vam kažem, ja imam 32 godine, što znam za to, a možda neki ljudi čekaju i duže. Mogu da vam kažem da je veoma važan i bitan, jer bez njega ljudi su maltene odsečeni, kao što je bilo do sad. Nema prilaz, znači kad dođe velika voda, nema prilaz ovoj ledini, takozvanom mestu, i ljudi su bili primorani i prinuđeni da idu preko oranice. Mogu da vam kažem da je veoma teško, da je bilo veoma teško. Pa je li plavila voda ovaj most često? Kako da ne, kako da ne. Tu su bili neki improvizovani mostovi dok nisu stigle bile ove grede. To je svake godine nosilo po jedno, dva mosta. Pa je se desilo da neko sleti u vodu? Koliko ja znam, nije, ali automobili su se gasili u vodi. Pokušavajući ljudi da prođu, automobili su se gasili. Kako su deca odlazili u školu? Deca išli su, opet ponavljam kao malo pre što sam rekao, preko oranica, izlazili su na putu koji povezuje Donje Konjuvce do Brava, pa su tako. Pešak, nisu mogli roditelji da ih voze nikako. Znači, automobili su praktično bili zarobljeni? Zarobljeni te kako. Kako je dolazila hitna pomoć? Nikako. Hitna pomoć nije ni mogla da dođe ovde. Ovaj most će olakšati život meštanima mesne zajednice Gornje Konjuce koji žive ovde i koji planiraju da se vrate iz gradova u našoj mesnoj zajednici. A koliko imate tih koji planiraju povratak? Ima dosta ljudi, ne znam tačan broj, ali dosta ljudi svake godine u godinu se povećava broj ljudi koji bi hteli da se vrate na svoje ognjište. Imate li nekog da se vratio u zadnjih, recimo, 2-3 godine? Imamo, što možete da vidite, par ljudi su tu iza nas. Sada kad budu čuli i ostali da je sagrađen most, mislim da će i oni da se vrate. Sve odjedanje.